Nini. U susretu sa njom ponovo se rađam. Godine iščupanih jezika kao neželjenu štenad utapam u duboke vode svoga krika. Preda mnom putevi po kojima kao mamurni svetionik razbuđeni svici njenih htenja tumaraju obdanicom što na mome dlanu čeka da se rodi. Otresam mesečevu jabuku da opalim haljinama od nežne svile istinu spoznam. Tamo gde njena stopa ostavi trag, moje je mesto rođenja.